Razbijanje natpisa Sabatka sa mađarskom zastavom na Bikovačkoj petlji i na Paliću bili su povoda da se ministar unutrašnje i spoljne trgovine danas pojavi pred novinarima ispred vlade Srbije, kako bi dao podršku gradonačelniku Subotice Stevanu Bakiću i izneo svoj stav u vezi ovog vandalizma. Ovo je nešto što je potpuno neprihvatljivo, što ne sme da se toleriše i ja sam uveren da će svi građani Subotice, svi građani Srbije ovo prevazići i da ćemo preko ovoga preći kao da se i nije desilo. Mogu bi zaista dugo da pričam o tome koliko je Mađarska podržala Srbiju u prethodnom periodu. I kada su u pitanju naši interesi na Kosovu i Metohiji, kada su u pitanju naši interesi u Bosni i Hercegovini, mogli bi da pričamo o velikom broju investicija, o brzoj prugi, o pruzi Segedin-Subotica, o rastu ekonomske veze naše dve države, ali ovde čak nije ni to u pitanju. Ovde su u pitanju građani Republike Srbije, podjednako Srbi i Mađari, naša zajednička budućnost. Mnogo smo uradili u prethodnim godinama na inkluziji manjina u našoj zemlji i ove stvari ne smeju da bace senku na intencije vlade Republike Srbije kada pričamo o jedinstvu svih građana, jedinstvu na celoj teritoriji naše države. Sam čin naišao je na osudu, ali i podatak da se slično razbijanje samo ćiriličnog znaka Subotica desio i krajem jula. Bakić je istakao da je istraga u toku i da su isti počinioci razbili i mađarski i srpski znak. Na pitanje novinarke kako komentariše nastupanje Baje Malog Ninđe na zavičajnim danima koji se organizuju u Subotici krajem nedelje, prvi čovek grada je rekao: angažman gospodina Pajčina radi Savez srpskih udruženja radi obeležavanja zavičajnih dana. Grad Subotica je svim nacionalnim zajednicama izašlo u susret kod raznih manifestacija i obeležavanja bitnih datuma. Ne razumem u čemu je razlika kada Savez srpskih udruženja angažuje izvođača sa teritorije Srbije. Čemu ta geneza i analiza, da li je on podoban ili nije podoban, da li analiza njegovih tekstova, radi se o jednom izvođaču koji je jedan od najpopularnijih u Srbiji. Ja tu pesmu nisam slušao, ja slušam hitove koji vole da slušaju mladi, Golubice i tako. Zašto to, o tome ne pričam, nego se baš to, pa imaju, mnogi su pevali razne pesme, pa se to nigde ne spominje i niko nikoga ne proziva. Nego se uvek uhvatimo za nešto što je možda čovek iz neke slabosti nekada davno otpevao, pa svi imamo mi grešak u životu. Poenta je da on sada to ne radi, da on nastupa i opet ponavljam, jedan od najpopularnijih izvođača pesama narodne muzike